Zašto sam ja srećna, to ćemo saznati uskoro. Pošto nas ima mnogo lažnih ovde, lažne kume, lažne frizure, lažne tetke iz Nemačke, stigla porodica Marinković, moram da kažem, ja sam njihovu kucu nazvala lažni Fifi. Lažni Fifi ovde. Kako? Pojačaju! Evo, Matora se dere kroz prozor, misli da je tema danas, ali nije režija. Ako možete da nas pojačate, kaže Matora da se slabo čuje. Ubacit ćemo je mi u temu, nije problem. Dobar dan, dobrodošli. Bolje te našli, zdravo. Dobar dan. Šta imate da ovo lažni Fifi, hit i Manja? Vidi ona kako sedi. Je li maznula nekoga? E, jeste. Ovu malu, kako se zove, mislim, više njih je maznula, ali moram ti nešto reći. Jutro sam saznala, nisam bila tu, preneo mi je Uroš Mali, da je jednu mušku osobu koja je htjela da je pomazi kad mi nismo bili tu, da je bežala od nje, isto kao što i većina ljudi beži od te muške osobe. Ima onako sitne, zle oči, ružan je i pokvaren i mrzi ceo svet. Sigurno znate na koga mislim. Tako da Beka je bežala od... Kičla! Beka beži od negativaca. Ej, kaži mi, Ivane, sad sam te pitala iskusno, ti pametni, mudri, namazan, iskusni što se tiče reality, a Boga mi mnogih životnih stvari, pa si rekao, pitaj me to u emisiji realno. Ono što mene stvarno interesuje, verujem i ove koji nas prate, kako je to doći na Imanje 116. put, na mesto zločina, na mesto gde si bio puno puta? Kakav je feeling? Da, znaš kakav je feeling? Osjećaj za feeling. Osjećaj za feeling. Nekako ne mogu, kad god nešto odgovaram, uvijek mi je Ana Ćurčić u glavi. Ne znam zašto. Ne znam zašto, ne znam. Toliko misliš na tu Anu. Znaš kako mi sad to deluje? Deluje mi da sam se vratio na mesto zločina, ali sa saučesnikom. Znaš, ona je imala saučesnike i saučesnika i ja sad imam dva saučesnika na mesto zločina, kao da sam ih uvukao u delo. Ne daj Bože, u neki kriminal. Da, kao da sam ih uvukao u delo i sad ja kao tu iskusniji na nekom svom terenu treba da im objasnim kako da prođu što manje, ono, znaš. Ali Beki nikako da objasniš. Da, Beka je u... Pa šalim se, dobro, sve je okej, evo, našli smo se, lepo nam je, super nam je za sada. Ja znam da to će biti kratkog daha i da sad smo sa svima dobri, kao i svako novi koji dođe. Šatro. Šatro, svi nas obožavaju. Da, svi nas obožavaju i ja sam prati, kažemo... To nije tačno svi. Pa dobro, ovi s kojima smo ušli već u sukobe s polja, to da. A ne, to ne računam. Postoje neki ljudi koji bukvalno nisu... Ja sam to nešto tek sutradan, onako idem kroz kuću, jer kad sam ušla pa... Ja i zaboravila Milena ko je sve tu, pa sa kim sam se rukovala, znaš, to i zaboraviš. I onda posle vidim, postoje neki ljudi s kojima još ne da nisam reč progovorila, nego nisu mi pružili ni ruku i ono kao oni zaobilaze druge, kao oni su tu nešto. Tako da ja sam u šoku kakvih glupih egocentrika ima ovde, ali ima ih više. Znate, moram vam reći što je najveći crni humor. Komentarišemo mi, bit će neki ulazak 100% i emisija kasnije, mislim što se nas tiče, kao pola sata, prošlo 45 minuta. Pričamo mi, ja kažem Đedoviću, ma ko zna ko dolazi? Kažem, jebote, da nije neko moj misleći, možda se pojavi mlada dama za koju sam inače rekla da imam muda ko pauk prašinar. Da. Videli smo da je ispalila televiziju pa se nije pojavila na onom čuvenom suočenju. Ali jasno je zbog čega, nije lako mene pogledati u oči pa se obračunavati. Ma da, ona je... A tu je i Đedo koji je pun informacija. Tako da i krenemo, pazi, na emisiju i ja se sapletem dva puta i kažem Đedoviću 100% neko... Se drogiraš ti? Ja ne znam šta je s ovim ljudima koji upadaju. Odvanjaš nešto čuma. Pa nije ona tonac. Ona nije tehnička služba. Znači, ovo je jedna od osoba koja nije najbolje. Mislila sam da je zovem, a možda i neću. E, nije slatka, e. I tako sapletam se ja dva puta i pazi, odem u pušionu, muzika kreće i mi prokomentarišemo, pošto nije bila odabrana pesma, a provalim da uvek za jake igrače ide odabrana pesma i kažemo neki tuturutu. I onda svi, Miljana, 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 ja kažem, ko je sad u pičku materiju? I vidi, što bi ti rekao, ja te prizivala, eto tebe. Da, ti si mi prizivala zadnji put. A znaš šta, mi smo hteli da se dogovorimo za neku pesmu kao koja bi nam bila ta adekvatna da uđu. Da, smo zaboravili. I ništa, niti nas iko zvao, niti smo mi nešto. I onda, bukvalno tu kad smo ušli u ovaj old timer, kao, ja, koja li će pesma bude, da li će bude, kada ona
elitna špica, pesma, špica. Špica elita. A dobro, bilo je vjerojatno već iznenađenje. Pa da ti kažem, bila je dobra fora, znaš, zato što smo svi mislili da su neki, ovaj, mislim, neki truba učesnik, ono u smislu kao novi, novopečeni i tako dalje. Da. Kad ono, međutim, kad iskreno, ja sam jedna od onih koja se baš obradovala. Ovaj, primetili smo. Da. A, pa da. Imala sam sukobe raznorazne, to ste sigurno pratili s polja. I stalno sam govorila je da hoće da uđe, pošto je bilo komentara da uđe Ana Ćurčić. I kažem, koji će ona moj ovdje? Ona je rekla šta je da. Imala. Ja sam s polja ujedala, na kraju sam ispala od lažne kume pa do daljnjeg prevaranta, lopuždara. Ne, ne mislim da je Ana sad ušte tu, ja sam to i napolju ovaj, rekao sam ti. Ti si to na početku je bila to tema ili je to jednostavno moralo se nastaviti od prošle sezone da se neke stvari raščiste? I ovaj, ja sam znao da od toga nema ništa. Ne znam što ona neće da uđe ili ne želi ili neće da je zovu, to ne znam, ja to ne ulazim. Ali mislim da je sve ono što je ona uradila prošle godine i što se dešavalo letos, da se to zaključilo tim tvojim nekim ono, prvih 15 dana, mesec dana, koliko je trajalo i da nema potrebe. Ne vidim šta bi ona sad promenila ovde, znaš. Ništa ne bi promenila, mogli bi samo još više da je satrema ono kao prošle godine. Meni je krivo što sada za ovih dva dana, Beko, dosta. Što ovih dva dana, možda grešim, znaš, vreme će da pokaže što neke stvari koje smo Jelena i ja pratili napolju u ovoj eliti. Beko! U ovoj eliti. Ja se nekako vodim kompletnu situacijom od prošle godine. Znaš, kako smo mi neki tamo koji smo bili, ovaj, te stvari brzo onako prokljuvili, odmah smo sekli u korenu, kapiraš. Nekako mi sad ovde te neke glavne teme, još mi to ništa nije, sve mi je onako neka mlaka naš priča. Ne znam, možda se još nisam privikao, jer smo onako, mnogi smo provaljivali učesnike, znaš, i odmah tu nema da štediš nekog. Znaš šta, bilo kad tako. Sam ja dobila poziv, moram ti reći, to ti nisam rekla, ovaj, kad sam dobila poziv i kad sam razmišljala da li da uđem, obzirom da stvarno nisam imala u životu, sanjala nisam, pazi, da ću se ovde naći. Bila je stvar odluke ono kao da li da, da li ne. Ja sam skontala jednu stvar kad sam ušla, a to je, vidi, nevjerovatno, ovo nećeš verovati. Ja ne znam da li što ste vi gosti, ali svi dolaze, pleze, sve komentarišu. Veruj mi da se ovo nikad nije desilo od početka. Ne znam šta im je. Ovi što vas obožavaju, pretpostavljam da je to. Da, obožavatelji naši. To. Ćao, fanovi moji. Ali iskreno ti kažem, bilo je da li da uđem, da li ne. Šta sam ja skontala dok sam pratila šesticu od Aninog ulaska? Vidi, svi misle kad ovde dođu ko idem tamo, zaradit ću lovu, boli me uvo. A pocenjuju i tekako ljude koji ovde sede, koji mozak imaju, i onda dođu s nekom temom i druže da skrinkaš ih za 15 dana. Ali druga je, verujem mi da... Ma koga briga za Anuku, ona... Da, ne pričam ja o Ani. Ohladila se bajata. Da, ne pričam ja o Ani, nego generalno tako su se raspilavile priče koje imaju neku određenu težinu. I svi ti učesnici u tim nekim situacijama nekako su na svome. Nisu im mnoge ono odsečene, što se kaže, znaš. Evo, svi su u fazonu kao, super, ja sam ovde prošao. Ne znam kako da ti opišem. Mi smo to, ali moram da kažem Anu Ćurčić, zašto je ona bila glavni lažov prošle godine i ono, glavni, ne znam ni kako da ne znam. Mi smo to sekli. Imali smo otpor, ali, znaš. Ali dobro. Ovaj, mnogi su me kritikovali, znaš da sam ja bila odbrana s polja, ja sam ti fazon, ono kad si moj, možeš da istranžiraš četiri ovaj, leša i da ih zakopaš. Ja to nikad nisam videla, nisam prisustvovala i branim do zadnje kapi krvi. Na kraju sam ga ovaj, nadrljala. Mislim da je stvar bila ispravna, zato i jesam ovaj, ovde. Ali da ti kažem, komentarisali su me zašto ja nikoga nisam pljuvala s polja od vas učesnika. Gde sam ja 1000 puta rekla, osim Zorice Marković, moram da napomenem, na kraju sam se i njoj javno izvinila, jer ako ništa, trebalo je s onom ženom čučati pored WC šolje mesecima, da. Slušati je na tome i ono orden za slušanje. Zorica znala šta radi, nije Zorica. Ti si joj bila podrška ovako, Zorica je to radila iz drugih nekih interesa. Evo ga, Miću. Dobar dan. Dobar dan, Ćomi. Samo da se uključi, pošto ima noć to ovaj... Ne možemo porediti nikako prošlu godinu ovu godinu. Mi smo imali prošle godine prevaru unutar realitija, gdje je neko ko je bio u vezi bračnoj, ne bismo vam bračnoj, prevaru svog partnera i onda je ona ušla, onda smo mi o tom pričali cijelo vrijeme. Znači, to su stvari koje su se desile ispred nas.
Ovdje imamo stvari koje unose s polja. Laki svoju priču. A ne, nisam ja konkretno ni na njega mislio samo. Ivan svoju priču. Na nama je kome će mi da vjerujemo. Ja sam milijun puta pričao, Lakić ima pravo da kaže što će, jednostavno kaže da poruke nema, Ivan kaže da poruka ima i mi smo tu nemoćni. Ne, pa onda, e pa, ne, čekaj, pa sad si po... Ja prvo nisam mislio konkretno na Lakića, mislio sam na... Ali onda i ovdje grešiš. Čekaj, što? Pa Jana Ćurčić je prošle godine ušla... Ne, Zvezdan je prevario ovo, ne razumiješ, Zvezdan je, ja ne prešli, ja pričam... Ne, pa nije za poređenje Lakić koji nema veze sa prevarom. A mi nismo prošle godine pojma ništa o Ani. Mi smo doznali tek ove godine stvari o Ani. Niko od nas nije znao ništa. Mi smo samo da pretpostavljamo. I bez obzira na to, mnogi od vas su se uključili u temu i već ste mogli da naslutite ja šta se krije za svega. Mnogi od vas, bez znanja, bez informacija. Ovdje ništa, da. Janju Šangeli, imamo jasno kod nas, osudili smo Anjinog muža, osudili Staniju. Ja smo kod dan sve. Ti nemaš od Ivane, kapiraš, nemaš... Nešto generalno, nisam konkretno mislio, nego takva mi je trenutno atmosfera, tako mi nešto izgleda, znaš. Zato što je neko ovdje bio koji je rušio sve veze i kao šao kući. Nemaš ti ruši sve veze, pa stavu ste koji god vez kaže da je to, skada mene, to je fake. Pa naprijed, jedno što je šao kući odavno. Da, dobro. Što je podbjegao, znaš, ne možda mi sada da ja sad uništavam svaku vezu koja kreće da kaže mi ste fake veza. Ne razumiješ što sam Ne, dobro, okej. Oni sami govore o sebi. Sreća Mića nije poveo haubice. Znaš da Mić ima haubice, znate? Ne. Mi smo imali, onda, jedini ko je znao priču o Ani, bila je ona. Čak se isposla, ja ti nismo imali pojma da je Ana bila, kako kaže Milena, u odnosu sa njenim rođenim. Znali smo to pred kraj, se nešto ja pričalo. Ja nismo pojma. Pričalo se pred kraj. Mi nismo imali nikakvu informaciju. Nikako. Još kad kažemo, kad neko nazva da je kocka, ona je skoči pa nas napadne, me bude žao. E, vidiš, ali smo mi u tom njenom skakanju prepoznali da nešto tu smrdi. Da, ali šta, koga ovdje, za koga da skače nešto, šta? Pa evo, ajde, evo, da se, a ne, čekaj, ali to sam ti rekao juče ili preguče odmah kad sam ušao. Evo, ja ti pišem. Evo, vratit ću se na Lakića konkretno. Mi smo na osnovu poluinformacija iz spoljnog sveta ulaskom Ane Ćurčić morali da napravimo neku kalkulaciju u glavi i dodredimo, plus smo i gledali unutar. Šta da kajem da je bio sa njom, šta? Možda je da mu kod tebe zemljaš i dao tražnu informaciju. Ovdje suština, on je... Ne, ali sad je to druga tema. Dovoljno je da je... To je tema na koju još nismo došli. On je priznao da je bio sa njom drug, prijatelj. Ja sam rekao, to je za mene isto kao da ste imali seks. Žena koja je u odnosu sa nekim u zajednici, a viđa se s tobom. Dobro, ajde pođeš prvo od ovoga. Stani, prva činjenica, ti se sećaš prošle godine, samo mi nisam... Ivane, sad sam se setio, to je bilo u ovoj sezoni, na početku. Ja sam se nervirao u kući što ne mogu da prolim. Đedović je nešto kalkulisao. Kada su vama rekli, ili si ti to rekao, neko je rekao, setio se da sam ja prošle godine, Janjuš je rekao, da sam ja prošle godine pomenuo Nikolu Lakića kao potencijalnog Aninog druga spojica. A ti, ne. Janjuš je rekao, jao jeste, setio sam se ja da je Ivan rekao. Ne, to, onda nije. Si se ti javio i rekao, nije Ivan niko po me. Ni ja nisam znao. Ja sam rekao da nije niko. Ali dovoljno... U narod pita je rečeno, ne odmah, niko ništa spomeni koga, niko nije spomeni ime. Ne slušaš me, ali pođi od ovoga. Da li drug, ako je Lakić bio drug sa Anom Ćurčić samo, ne može biti drugu sajmu, ne može, onda mora se za to da zna. Ne može se jednom svojom jedinom da stavite normalno čovječe. Ja ste rekao Lakiću, to je za mene ravno i ravno. Znam, Mićo, ali kako? Dobro, šta je onda bio? Ako nije peglo, ja ti govorim, ja tebi objašnjam stvar, znači, Ivan, znači, ja sam osudio druženje, kamo li bilo što drugo kažemo? Sad si rekao nije drugo. Ali ja osudio sam druženje, to je za mene, znači, isto ga se jebali. Dobro, pusti me da završim, ja ovdje ne mogu da završim rečenicu. Oni odmah idu petu napred. Pa ne, ti hoćeš nešto... Čekaj da ti kažem, čoveče. Dakle, kako osoba koja je, evo, nije drug, nije jebač, nije prijatelj, nije poznanik. Kako osoba, da li je to uopšte kvarno, to te pitam. Pa rekao sam kvarno, osudio. Opet nisam završio. Da li je logično i fair da osoba koja nije bila u prošloj zoni, Nikola Lakić, zove Darka Tanasijevića ili bilo koga sa Pinkeresa
I već kvarno izda informaciju da je sa njom Koško. Pa sve je to rečeno. Od toga je počelo. Sve je to rečeno. Tebra, znači nemoj kažeš da sam ja, ali ja je znam, bio sam za Koško. Alo, a ti si... I mi smo tu informaciju dobili prošle godine. Ja to pričam. Ja sam njom fino rekao, da li je moguće, da li je prirodno da ti se družiš sa ženom koja je u braku i kockaš. Zajedno, ne bi trebalo to vrati. A ne muž u zatvoru. To je za mene ne prevara, to je za mene. Ja sam mu rekao. Eto. Ja sam to rekao da usunim 20 puta. Ja ne znam koji znači. Ne treba onda uopšte potvrde i nije ni bitno da li on mene slabo ili nije. Pa ja to upravo to prijaši. Ja sam osudio druženje, kamo li šta dalje čoveče. Pa onda stigne, seti se kockarska torta za rođendan. Da, da, da. I mi smo to osudili što smo nije sporo. To je moguće da se dogovorilo napolju s Lakićem. Ajde da primu se baciju da jebemo zvezdane. Ali gledaj, gledaj. Lakić je slao tebi informacije, ne meni. Ja paš neku stvar. A mi nismo do Lakića, mi će još ti došli. Ja znam, ja sam tek doznao kad sam ušao ovdje. Mnoge stvari koje sam imao pojma o životu kraju. Sam imao pojma. Da, nije bitno što je meni slao, mogo je bilo kome da pojma. Ma on je osuđen zato, čovjek reći, čovjek gleda. Čovjek fino kaže da su oni, ja sam samo nekao film, on je doveden svaki put prezid. Reći fino. Kako neko, ko te zove, ko te zove telefonom i kaže, a ti mu se ne javljaš, pred ulazak, što se ne javljaš? Znači, nešto si krio, znači, sve to ja sam govorio, ali ne mogu ja njega, ću moram nešto ga doći, znači, narod spolja zna šta je. Mi smo ovdje njega i te kako pitali sve šta je. On priča o sebi, ne o meni. Ja pričam. Ne, ja to znam, ja ne tražim nije od koga da ga sad razapnem. On smatra da su oni prije da je to super. Ja smatram da je to za mene najproduktivnija stvar na svijetu, da ti ulaziš da. Kod nekoga eto, kući. Pa to. Koji ima partnera, koji je u zatvoru, da ti sa njih kockaš, da. Se družiš, ga je to super. To je za mene To je za mene najviše prevara na svijet za mene. Ja preko 100 puta kažem. I ne treba ga, ne treba ga dirati, on se sam. Nima, ja što ne on je sam odire pržu. Emotivni status, Ane Ćurčić. U tom trenutku ja nisam znao. Da li ona bila zauzeta ili ne? Još gore. A slušao kuću sa ženom. Ne da li je ona mene zanima. A ne bi šuške, to je. Ali njegova žena je znala njegova.